A festival knjige Autor na Korzovu, kao što smo mnogo puta do sad rekli, ugostio je niz renomiranih imena iz oblasti književnosti. Večeras se festival u Nikšiću zatvara. Ono što mi možemo ekskluzivno da objavimo u našoj emisiji jeste da je upravo i dobitnica nagrade sa festivala Autor na Korzovu i naša gošća u studiju. Mirjana Bulatović, pjesnikinja, prije svega čestitke. I dobrodošli i hvala vam što ste odvojili vrijeme za vikend. Hvala lepo, kako da ne za vas? Naravno, moramo da odvojimo vrijeme za vas. Recite mi, je li vas iznenadila nagrada prije svega? Znate šta, zaista, iskreno ovako, festival je urađen na visokom nivou. Čestitke organizatorima, pokrovitelj opštini Nikšić, udruženju knjižara izdavača Crne Gore i ko još beše pomagao, turistička organizacija. Znači, čestitke svima njima, čestitke idejnom tvorcu festivala, onom koji je smislio kako će kojim redom dolaziti pisci, jer bilo izvrsnih gostiju, zaista izvrsnih. Po tome je već prestižan, ovo je drugi festival, a već je čuven. Ja sam u Beogradu živim i susrećem se s piscima i iz drugih krajeva. Imam prijatelje pisci u Novom Sadu. Već se priča o ovom festivalu. Nije lako svakog dana, danima organizovati nešto ovako, a moje iskustvo na susretima pisaca i festivalima je ogromno. Od čuvenog festivala Jugoslovenske poezije mladih u Vrbasu, gde smo mi počinjali, moja generacija, gde je u to doba po 5000 ljudi na trgu slušalo pesnike. Znači, imam baš veliko iskustvo i nekako poslednjih godina, a imam i organizacijono iskustvo, tako da iz tog ugla mogu da sagledam ovo, iz tog ugla također čestitke, jer problem je kad vi napravite skup pisaca, pesnika, gde ćete zvati 30 gostiju koji će imati priliku da kažu po jednu ili dve pesme. I znači oni prevale 1000 km da bi kazali jednu ili dve pesme. Kao domaćin, ja to sebi nisam dozvoljavala, organizator. Prosto toliko uvažavam te ljude da ne mogu da dozvolim da neko prevali 1000 km da bi govorio 50 sekundi ili minutima. A ovde je festival koncipiran tako da svake večeri jedan autor predstavi svoje stvaralaštvo tokom 45-50 minuta, što je sasvim dovoljno. Onda on zna zašto je potezao na put. Znači, čestitke i Gorčinu Blagojeviću, takođe znam da to nije lako svakog dana spremiti po jednu lekciju, uveče to dolično predstaviti svog gosta, to zaista nije jednostavno, on se odlično snašao tu. Tako da je za mene ovo jedan od najboljih festivala, jeste tek počeo, ali zaista jedan od najboljih na našim prostorima, svim regionu. Mirjana, ja vam čestitam svakako. Vi ste se već publici predstavili 9. je li tako? Jeste. A šta sam htjela reći povodom nagrade? Pa nagrada je već poziv za učešće na ovom festivalu. Znači, pošto ima jako puno ljudi koji veoma dobro pišu, ima izvrsnih, pa to kako nama, našem narodu, Bog daje talente, tu kraja nema, zaista ima izvrsnih i trebalo je stati na spisak od 25, kažem, već je postalo prestižno, ljudi priželjkuju. Ja već imam nekih 5 imena koje bih rado predložila organizatorima, zaista dobrih pesnikama, da ih oni sami znaju, verovatno. Ali to je već postala prestižna stvar i naravno uvek može dalje da se usavršava. Važna je podrška, materijalna potpora naravno, jer nekako kad se dođe pa se kratko ostane, uvek su tu duša tih susreta se oseti tokom jednog, dva, tri dana, zapravo dva, tri, četiri dana. Moje iskustvo isto govori da ako je nešto tako potrajalo dan, dva, onda smo se vi ili tri, mi smo se lepo isprijateljili uzgred, prepoznali jedni druge, napravili kako smo mi to zvali tvrdo jezgro. Tvrdo jezgro se na svakom tom skupu pravilo tako što posle svih događaja, kad se opuste ljudi u jednoj prijateljskoj atmosferi za večerom, do spavanja koje je obično u sitnim satima, sećam se, pade mi na pamet festival u Prijedoru kad su mi organizatori rekli davno, davno, a trebalo je Matija Bećković da dođe u goste i oni su ga naravno uvek željni i kažu meni, jer znaju da smo mi bliski, Matija mi i kum, krstio je mog sina, kaže mi organizator, molim te zadrži ga što duže, da ostane budan. I mi smo zaista ostali do 3 noću,
Ja sam sedela pored njega, na radost organizatora koji su sve vrijeme pratili. Do tri noću, naspram nas su stajala braća Teofilović i pevali Zajdi, Zajdi, a Matija je plakao. Gledao ih i suze ronio. I to je zaista bilo divno. Ja sam rekla njemu, kume, sutra, a sutra iz kafane na avion ideš. A on kaže, pa to obično ne uspe kad se planira. Ja kažem, ne planiram, nego predosjećam. I zaista je tako bilo. On je bio toliko radostan, razdragan. Svi ljudi, koliko god bili slavni, potrebna im je ljudska pažnja i toplina. On se među nama, nas desetoro do jutra s njim ostalo, i on je rekao, kao prije jednog vijeka, pesnici sa svojim prijateljem, pesnikom, ostali su celu noć, prate ga ujutru. Tako da tu bi valjalo da se obezbedi sredstava, da se omogući da ljudi ostanu nešto duže. Znači da onaj od juče ostane danas, da vidi da možda po tri se preklope skupa sa domaćinima s kojima će se družiti. Ne znam, ima uvek načina da se to poboljša. Naravno, da. Usavrši. Mada je zaista jedan od najboljih za koji ja znam, a ne znam na koliko nisam, bezbroj sam festivala posjetila. Večeras će publika svakako imati priliku još jednom da vas čuje. Da li mi sad možemo da čujemo neku vašu pesmu? Hoćete li za decu ili za odrasle? Ja pišem za decu i za bezazlene. Neka bude po vašem izboru. Neka bude za bezazlene. To je za decu i bezazlene. Evo recimo, sad ću vam reći jednu pesmu za decu koju sam pre nekoliko meseci govorila na jednom skupu u Beogradu, a ispred nas je stajao njegova svetost patrijarh srpski Porfirij. I čuje tu pesmu, kad se sve završilo, rekao mi je, dajte mi onu pesmu, hoću njome da započnem predavanje na Bogoslovskom fakultetu. Eto sad, znači pesma je za decu. Da. Zove se Skrivena kamera. Nije mi jasno ko je Bog, recimo glavna skrivena kamera, i stalno snima čoveka svog. Ne baš, dublja je njegova namera. Ne snalazim se u dubini, to ćeš mi pričati u petom. Ti samo rasti i ne brini, ljubav trepti nad ovim svetom. Jako lijepo, tako malo je stalo toliko istine i toliko pouke. Eto, to je bilo zanimljivo da je patrijarh to zatražio, da tom pesmom započne predavanje na Bogoslovskom fakultetu. Dakle, pesme za decu, ako su samo za decu, obično nisu dobre, ako ih ne vole i odrasli. A sad ću vam reći jednu za odrasle koja se zove Kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Sve vam praštam što je ikad bilo, ozlijeđeno srce i slomljeno krilo, izdaju, zavist, svedočenje lažno, nijedno mi vaše delo nije važno. Dužnici dragi, dug se briše, nikomi ništa ne duguje više. Sabiram sopstvena dugovanja, ako su lakša, nisu manja. Svako u sebi neka čisti, jednoga dana bit ćemo isti, jer na prestolu, u carstvu sjaja, treperi sila oproštaja. Da, Mirjana, hoćete se složiti sa mnom, ipak sad evo vas kad sam slušala, to mi je palo na pamet, da zaista onaj ko je napisao stihove možda može i na najljepši način da ih kaže. E, baš ste mi lepu temu pokrenuli, jer ja često s prijateljima o tome pričam. Malo je glumaca koji govore poeziju onako kako valja. Zato što, rekla sam nedavno za Biljanu Đurović, a to govorim i za Vjeru Mujović, glumice, da one govore kao, zamislite, rečno korito i reku. Da. I oni govore iz reke, iz korita reči, dok većina glumaca govori sa obale. Tu je problem. Oni ne govori srži reči. Ja govorim, ja znam, to je moj život, reči su moj život, ja govorim iz srži reči kad govorim. Znači, dosta pesnika, recimo Pero Zubac fantastično govori,
Matija Bečković, ja sam ga gledala jednom prilikom na Kolarcu, bila sam mu sasvim blizu, na jedan metar od njega stajala i nekako iz profila sam ga gledala i vidjela sam mu stopala. I vidjela sam kako pleše stopalima dok govori. On je otplesao svaku reč. To je razlika. Glumca nećete nikad zateći tako kako on igra, svaki mu nožni prst iz stopala igraju dok izgovara reči pesme. Tako da, recimo, ja sam Miku Antića gledala kad je, sjećam se jednog programa u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu, to je bio eksperimentalni jedan javni čas gdje je trebalo da se pokaže da li je Novom Sadu potreban teatar poezije ili pesnici sami dobro govore svoje stihove. Ja sam bila pozvana, tad sam imala možda 25 godina ili 4-5, tako, kao Mika me najavio kao primjer pesnika koji dobro govori svoje stihove, a za sebe rekao da ne, ja ne govorim dobro, ali evo neko ko govori, mada on je stvarno sjajno govori, ima problem što je mucao i onda kad probije tu barijeru, da, onda je zaista dobro govorio, ali on je eto iz skromnosti govorio kako ne ume baš lijepo da govori stihove, a onda je zvao i glumce, bio, sjećam se Miša Janketić, pa mi je bilo zanimljivo, Miša naravno bio slavan, ja sam bila mlada i Miša mi pruža ruku, kaže: Janketić, ja sam posle vas. A onda recimo ljudi me nekad pitaju, pričamo sa mladim pesnicima o javnoj sceni, o tremi, ja kažem, kad prođeš Vrbas festival sa 5000 ljudi u publici, a imaš 20 godina, onda više nemaš tremu, nemaš problem s tim. Ali važno je, naravno, u Nikšiću, Nikšić je jedan od najvećih centara Crne Gore i kultura je prevashodna za život ljudi, znači ne možete vi materijalnim uslovima zadržati ljude da ostanu u Nikšiću koliko ako razgorevate duhovnu vatru, ako je rasplamsavate stalno i ljudi će osjećati taj magnetizam grada kroz to. Znači više mnogo nego da im stvorite materijalne uslove jer će onda otići za boljim uslovima u drugi grad i u drugu državu. Ali duh je čudo. Znači plamen poezije čuvati nije lako. Naravno u ovo vrijeme kad poezija više nije slavna, ja se družim sa Ršumom koji je, ja Ršumu kažem, ti si posljednji slavni srpski pesnik. A on meni kaže: nemoj Mirka tako kako ti lepo pišeš. A ja kažem: Ljubo, dok si ti slavu sticao, bila su dva kanala na televiziji, a ti stalno na jednom. A on se nasmeje i podsjeti, ispriča mi priču kako ga je zvao kolega sa RTS-a i pitao ga šta radiš, a Ršumović kaže: evo se gledam na prvom kanalu, a kolega kaže: evo te ja gledam na drugom. Eko danas kad imaš stotine kanala, a treba da se, mislim svakog dana da si na jednom, ne možeš se proslaviti tako, a meni u suštini nije žao što smo tu uskraćeni, jer meni slava nije uopšte bitna, mislim bitan je susret s pesmom. Zaista, to je najbitnije, pesma koju nosiš u sebi, nosiš je kao porodilja što nosi trudnica, što nosi plod 9 mjeseci, neke pesme nosiš godinama, neke mjesecima, ali to je bitno sa čim ćeš ti izaći pred tu pesmu, znači ti procesi koji su pre obelodanjivanja pesme i njenog života sa svetom, oni su za ozbiljnog pesnika dragoceniji i važniji kud i kamo. Da, a Mirjana, kad ste vi shvatili zapravo da ste vi poezija, da poezija pripada vam i da vi pripadate? A verujte mi, ne znam od uvek. Sad ja kad pričam da kad sam, na primjer, imala 5 godina i ozbiljno opekla ruku na nekoj ploči užarenoj i vrištala naravno od bola, da su mi dali olovku i papir, ja sam se umirila. Znači, eto tada. Naprimjer, sjećam se da sam u 4. osnovno imala sveščicu sa 40 pesama koju sam voljela više od svega na svijetu. Da. Znači ja sam ja osjećala kao da je živo biće, kad zagrlim. Ja sam shvatala vrlo rano da je to, razumjela sam da je to moj život i prihvatila sam ga vrlo rano. Nisam bežala od toga, nikad me nije bilo briga kako ću, ja sam živjela u Londonu sa 26 godina, nudili su mi prijatelji papire da mi srede, da ja tamo ostanem, da nastavim život tamo i rekla sam im da oni ne razumeju zašto ja moram da se vratim u svoj jezik, već sam počela da sanjam na engleskom i bojala sam se, moj jezik se povukao, da bih pisala pesmu, moj jezik mora biti kao okean, razuđen i slobodan od uticaja tuđeg jezika. I tad sam pisala neku prozu samo da preživim i onda ja tim prijateljima, poslije sam je bacila s to strane, ja kažem tim prijateljima,
ali ako ne napišem sljedeću pesmu, umreću. Uh-huh. Mislim da je pesnik zatočenik svog naroda, uh-huh, svog jezika. Uh-huh. I utoliko bi društvo moralo da pobrine o tim ljudima. Evo ja sad gledam mlađe ljude, ja sam stigla do penzije, kakve takve, ali do penzije. Znači, ali mlađi ljudi, mladi pesnici za koje znam da su rođeni pesnici, znam kakav će život biti prema njima, grub, surov, često, naročito muškarci koji su u porodici glavni kad je reč o egzistenciji, treba da se izbore kao očevi porodice za sve to, a teško im je, a ne mogu. Mislim, ja sam uvek, imala sam status samostalnog umetnika 38 godina, grad Beograd mi je plaćao staž. Kad god bih radila mimo toga, jer to ništa mi od toga nemamo, osim što nam se penzija uplaćuje, ja sam se osjetila toliko raspeto, toliko strašno, da mi je trebalo da mi neko kaže, evo ti imaš 2 godine stipendiju, malu, samo da preživim, radi to što te obuzelo, što te spopalo. Da. Ali to nije moglo, to kod nas ne može, nekako smo mi smo surova kultura, surovi smo i prema ljudima koji privređuju, čak a kamoli prema ovima za koje misle da ne privređuju jer ne znaju šta je kapital duha. Da. Znači ne znaju ljudi šta je kapital duha. To sam upravo htjela da vas pitam, zašto je život pravim umjetnicima zaista na kraju se ispostavilo u stvari toliko težak i zašto smo mi svi surovi kulturama, prema njima? U svim pa kulturama. Da, to hoću da vam kažem. Kako je Mozart umro? Da. Sahranjen na sirotinskom groblju ili Cvetajeva. Ja kad se setim života Marine Cvetajeve, kad je jedno dete umire u sirotištu od gladi, oni su užas, to su užasni život. Zašto mi te kasno shvatimo u stvari ko nam vrijedi? Zato što imamo luksuz kvalitetan da to shvatimo kasno. Zato što pesnici neće napraviti nikakav prevrat, neće smeniti predsjednika države ni predsjednika vlade. Neće, niti imaju moć, niti interesovanje te vrste, tu energiju, oni ulažu energiju u pesme, neće da ulažu u to. Tako da to najmanje košta jedno društvo da ignoriše te potrebe. Ali bi trebalo da ne ignoriše potrebe ljudi, evo vaš predsjednik opštine koji radi dobre stvari, je li tako, gradonačelnik Mišića. Čula sam o njemu lepih stvari, da je aktivan, vredan, agilan, sposoban, to je lepo. Znači, to je zajednica to prepozna, zahvalna i naravno svi se tu bolje osjećaju zbog toga. Pa ukupno čestitam i gradonačelniku na ovom festivalu. Znači, i on je doprineo i tekako. Da, gospođo, Vladimir Jagličić je u jednoj svojoj poeziji rekao da je u srpskoj poeziji posle Desanke Maksimović da ste vi na prvom mjestu. Vladimir Jagličić je voleo kako ja pišem zato što analizirajući dela nekih drugih pesnikinja rekao je one su majke jednog bola koji je čisto pesnički. Da. A onda je govorio o tome da su kod mene život i poezija jedno. I to je njega vezalo za moju poeziju. I rekao je isto jednu lepu rečenicu koju ja pamtim, koja mi je draga, rekao je neke njene pesme imaju lepotu prizvanog anđela. Mm-hmm. Jer ja se tako i osjećam kad napišem te pesme da je bukvalno o tome bilo reč. Prizvala sam tog anđela. Da li ste vi čitali Desanku Maksimović? Da li je možda vama bilo neka ideja? Naravno, mi imamo drugačije poetike, sigurno jesam, naravno, to je jedan prefinjen lirski pesnik, suptilan sa nijansama, ja sam možda je ona razuđenija, ja sam svedenija, ja sam nekako, ima više lakonizma kod mene, ja sam sažetija i tematika je nešto drugačija, ali naravno ona je veliki pesnik. Da. Evo Gordana, upravo ste prije pomenuli pjesnike mlade. Rekli ste da na neki način i pratite možda neke od njih i prosto u jednom momentu ste rekli te prave koji su zaista predani poeziji, svjedočimo da ima mnogo ljudi koji se trude da se bave književnošću. A nisu pravi. Kakav je vaš stav? Pa mislim, meni je žao što se to događa, žao mi njih. Ja gledam roditelje, neke dece, ambiciozne roditelje koji čine štetu toj deci, koja nemaju dar, nemaju presuda, ne imaju nešto, kao i većina dečica ima nekog dara. I onda uobraze da je to jedan ozbiljan, a nije ozbiljan dar. Meni to je uvek nekako u suštini to bogohulno. Zašto? Zato što je Bog svakom dao neki dar. Neki drugi. Znači, zašto ideš na to, ako je čovečanstvo od 8 milijardi ljudi, 8 milijardi kockica u mozaiku, svako ima svoju, kao što ima svako otisak prsta, 8 milijardi drugačijih otisaka. Recimo, kad bi čovjek samo se udubio u to čudo,
U 8 milijardi drugačijih otisaka prsta poverao bi odmah u Boga. Ne bi u ništa drugo trebalo. Ali se ne udubljuju, ljudi površno sve vide. I znači, svako ima svoju kockicu u tom mozaiku. I pronađi ti svoju. Nemoj da guraš dete u poeziju kad nije pesnik. Ne, čemu to? Ja sam čak objašnjala čemu to? Nema, ne može da zaradi ništa. Da. Samo je nesrećan. Ništa. Ne može ništa da ostvari. A ja to gledam. Recimo, bila sam u žirijima u Beogradu za dečije radove. I sjećam se, jedna majka mi kaže, otac, povređen što njegova ćerka od 11 godina nije dobila nagradu, kaže... Kako to, meni su rekli da moje dete piše kao Vasko Popa. Ja u čudu gledam, kažem, gospodine, ni Vasko Popa sa 11 godina nije pisao kao Vasko Popa. Ne mogu da verujem. Ali to je prosto se prelilo iz drugih oblasti, iz modelinga, iz muzike, da roditelji su postali, roditelji pesnika, ambiciozni, kao da su ovi drugi. I tu je nešto teško pobrkano, to nema nikakve veze. I onda ja objašnjam deci, pa jel mislite da Ivo Andrić nije mogao da objavi sa 19 i 18 godina nešto? I mnogi drugi, da nisu mogli, ali onda objašnjam jednoj majci, kažem, vaš sin je talentovan, nemojte mu rano objavljivati knjigu, da. On je zaista pravi pesnik. Zašto? Pravi pesnik se tako brzo razvija, ima tako silnu tu stvaralačku energiju pesničku, da će on tu knjigu koju je objavio kad je imao 14, neće podnositi kad bude imao 20. Da, to sam upravo htjela i vas da pitam. Njemu će biti strašno. Koliko ste vi vremenom sazrijevali od onog momenta kad ste uzeli onu vašu sveščicu i kad ste pisali te prve stihove? Ja sam sve to pobacala. Ja sam obožavala tu, ali sam sve nemilosrdno bacala. Pa da, žao je to? Ne, nikad mi nije žao. Bacala sam, pa kažem, bacila sam 100 strana proze. Bacila sam između druge i treće knjige jednu celu knjigu. Nije mi žao. Mislim, sad objavila sam izabrane pesme za decu na 250 strana i upravo se priprema knjiga izabranih pesama za odrasle na 420 strana. Tu će biti jedno ukupno 600-700 pesama. Ako tih 600-700 pesama od mene nije dovoljno, ne bi bilo dovoljno ni to što sam bacila. Da. Evo, kad ste već pomenuli da pišete stihove za djecu i prije ste pomenuli kockice, odmah me asociralo na Branka kockice i to da ste, da ste pisali i za njega stihove. Da, vi ste srećni. Da, pisala sam stihove za njega. I uljepšali standard svima nama za djecu. A zašto sam ja pisala za njega? Za njegove pozorišne predstave, zato što mi se jako dopalo kako on piše te komade, a njegova žena, Slobodanka Caca Aleksić, nažalost pokojna, je predivno režirala te predstave. Mi smo se, ulazeći na premijeru Puževu, osjećali kao u raju. Svi. Recimo, u publici je obično bivalo pola sale odraslih, to su glumci, reditelji, i njihova deca, uglavnom. To je na premijerama. Da, da. I mi smo gosti, oni nas zovu, onda je tu slavlje, posle druženje do zore. Ali ja kad čitam taj Brankov tekst, on je toliko kreativan, toliko slobodnog duha, toliko zanimljiv, da ja još, recimo, idem tramvajem kući, još u tramvaju na marginama ispisujem to što mi je on zadao kao zadatak. Jedino što zaista nisam nikad objavila, tih 50-ak pesama za pozorište Puž, što su glumci prepisivali sa oglasnih tabli, toliko su im se dopadale. I ja znam da su one kvalitetne, ali to za mene nije živa pesma. Ja samo žive pesme objavljaju. Nije živa pesma, jer je pesma naručena. To je primenjena umetnost. A prava umetnost kad ja rodim pesmu, kad je ona živo biće. I takve pesme ja objavljam u svojim knjigama i imam ih. Hvala Bogu, dosta ne fali mi, nikad mislim, nemam razloga, ja mislim da uopšte nije bitno koliko je čovjek napisao, nego kakav je njegov odnos prema tome. Goethe je rekao da bi čovjek imao blistav stil, mora da ima izvanredan karakter, znači, pored znanja, talenta, karakter je bitan. Uopšte nije bitno, vi kad pogledate, Milan Rakić je napisao u životu 64 pesme, veliki pesnik. Znači tu nema, šta, neko može 1164 džabe mu ili 10164, nema veze. Znači uopšte nije bitna količina, zato što je verovatno kod ljudi koji su malo pisali reč o tome da su poštovali strogo svoj unutrašnji ritam, to jest imali ozbiljan karakter. Znači to je jedino bitno. Ja ne moram da branim ljude koji su malo pisali jer sam ja sasvim dovoljno napisao. Znači, ne moram, ali branim ih i sve snage jer sam pisala isto kao oni, samo što je moj ritam bio nešto brži. Sećam se Ivan V. Lalić kad je bio urednik u Nolitu, a meni izašla knjiga, tamo na konkursu anonimnom isto cijele Jugoslavije,
Oni su, ne znam koliko knjiga, nekoliko knjiga svega objavili te godine. Ivan V. Lalić je meni rekao, divno, divno, koleginice, samo malo usporite. Ja sam se nasmijela i pomislila, pa dobro, rekla sam, pa dobro, različit nam je ritam. Njegov je prirodno bio nešto sporiji, a moj je bio, i sad da ja objašnjavam, nisam imala volje da objašnjavam, pa moj ritam je, ja sam se samo nasmijala, rekao, dobro, kod mene je to tako, prirodno. Da li je doživjela publika u Nikšiću one večeri 9. kad ste se predstavili vas i vaš poezijno pravi način? Mislim da jeste, zato što ja jasno govorim, jasno i pišem. A drugo, ljudi su zaista u nizu stajali da me pozdrave, da mi stegnu ruku, da kažu koju reč. Čak jedan čovjek, zastajali su s ulice prolaznici, pa su, jedan je prišao i rekao, čak i to, kao, morao sam da dođem, da vam čestitam, pesme su vam divne, ali vidi se da ste i dobar čovjek. Eto, i to uspjeli su da vide. Ima suptilnih ljudi koji nisu uopšte iz tog sveta književnosti, na primjer. Jako suptilnih. Mislim, naše podcjenjivanje ljudi je potpuno bez osnova, mi smo tome skloni. Ali za mene, ja sam uvek govorila, sam govorila pred hiljadama ljudi, isto tako, ali jednako govorim i kad je dvoje, troje ljudi, kad se desi neki nesporazum, pa nema publike. Jer uvek kažem, jedan čovjek, jedan svet, za jednu dušu ću ja da govorim kao da je tu ne znam koliko hiljada duša. Jasno. Meni je interesantno jako da ste se vi bavili i društveno-socijalnim problemima. Da, narkomanima. Da. Yes. I da ste... Nikad drogu nisam probala, samo da znate, nikad. Imali ste predavanje, bili ste predavač. Ali sam napisala knjigu Đavo u prahu, za koju je profesor dr. Žarko Tribešanin rekao da je čisto zlato moderne dokumentarne proze. To je, bitni su ti njegovi komplimenti jer navode decu da čitaju ili odrasle da kupe te knjige. Ja nikad nisam prodavala. Nikako ja svoje knjige ne prodaju, ni poeziju, a kamo li te na nesreći rađene, to mi nije bio nikad cilj, nikad ideja, da, nego prosto da iskoristim taj deo. Ja sam bila i novinar nekad i lektor, tako da je meni to lako bilo da pišem. Lako mi je bilo da pišem, teško mi je bilo da slušam te priče. Mislim, a zbog čega baš narkomani? Zato što je to bio najveći mirnodopski problem, to je bilo u oči rata, znači krajem 80. godina. Ja sam znala da će to biti strašan problem. On je već bio, ali se nije videlo dovoljno. I međutim, počeo je rat i onda sam se ja povukla što se tiče promocija. Nekako počela je veća nesreća i ja sam, nekako mi je bilo neumesno da baš mnogo reklamiram tu knjigu. Trebješanin je uvek negodovao zbog toga i govorio, to mora da se za nju čuje i više, mora, ona imala 4 izdanja do duše. Čak sam u uvodnom delu te knjige piše da je preštampavanje ove knjige dozvoljeno i poželjno. Tako da imamo, čak imamo slučaj jedne crno-belog, jednog izdanja crno-belih korica, neko mi je rekao, neka je i treba, to smo i hteli. A koliko ste održali predavanje? 300, oko 300, širom Srbije, u osnovnim i srednjim školama. Pa zamislite, sad dođem pred decu koja su probala drogu, ja, Zemunska gimnazija. I u oči predavanja pitam ja njih, kako je kod vas stanje, ima li narkomana? Oni kažu, ba nema, dobro, čisto je odeljenje, dobro smo mi. Ja kažem, a setim se da pitam i shvatim o čemu se radi, kažem, a marihuana? Nema, svi smo ostavili. Znači, svi su neko... Već su oni završili, bili konzumenti. Ali da li smatrate da se danas dovoljno govori o tim problemima? Pa, može, mislim, uvijek je problem jednog društva što ono što mene ne boli nije mi interesantno. Oni u čijim kućama se to odvija, to je jedna, ne znam, ja ne znam, opisala sam to u uvodnom delu te knjige, ne znam za... veću nesreću, jer je to toliko strašna, polagana smrt. Znači, ja u uvodnom delu te knjige pišem da na kraju narkoman ostavi za sobom ojađene bližnje da im lakne. O tome se radi. Jedna od priča koju sam ja ispisala nosi naslov da sam ga ubila, već bi ga odrobijala. To mi je rekla očajna majka u Novom Sadu, koja mi je pričala kako je taj narkoman sin tuče i kaže, a šta ću... šta ću, trpim, moram, a i na kraju očajna kaže da sam gubila, već bi ga odrobijela. Tako da je to strahovita nesreća, a deca imaju, mislim da je reč o velikom neznanju, kad bi oni znali koliko košta to, ta nesmotrenost, ta lakomislenost, kad oni to urade,
kad bi znali, pa ne, pa niko neće da skoči u provaliju, većina neće, da. Normalni ljudi neće. Pa ne bi ni ovi kad bi znali da je to jedna jeziva provalija, strašna, iz koje je teško izaći. A priče su jako dramatične, nažalost previše zanimljive. Gde, čak mi jedan veručitelj na kraju, jer imam, imam novosadske priče, beogradske priče i manastirske priče. Mm-hmm. Jedan veručitelj mi priča kako ga je mladić koji je došao iz inostranstva, bio težak narkoman, kako je on pokušavao da mu pomogne i kaže, on mi je rekao, molim te, doživjet ćeš svašta od mene, ali ti me zaključaj, nemoj da me puštaš da izađem. Znači, koliko ima te zdrave svesti, te intervali, želju da se spase, on je to ispričao svom prijatelju i molio ga da bude surov prema njemu. Da. Kad ga uhvati kriza. Mislim, to su, ima te knjige, mislim da ima, mislim da su je postavili prvu u Čačku na sajt, naravno sve smo to i tada dali besplatno, a i neki drugi sajtovi su preneli tu knjigu, tako da ukucao se đavo u prahu. E sad, zanimljivo, najveći kompliment sam dobila od narkomanke koja imala 40 godina i bila je verovatno oprezan narkoman, koliko može biti narkoman, ali nekima to uspeva da neke abstinencijalne rekorde održe duže povremeno. Ona mi je rekla da nije verovala, opet na nekom sajtu je to napisala, da nije verovala da neko ko nije probao drogu može da napiše dobru knjigu o tome, a kaže, kad sam pročitala ovu knjigu, kao da je sa nama živela. Eto, to je kompliment, kažem, meni nije bitan lično, nego je bitan za tu decu da se spasavaju, eto, i uz pomoć te knjige. Da. Bivalo je kad uđem na predavanje da me gledaju kao šta sad ti hoćeš da nam kažeš, mi to sve znamo bolje nego ti, otprilike, u izrazu lica. Međutim, kad ja pričam o devojčici koja je imala 12 godina i postala najmlađi heroinski zavisnik od svih sagovornika mojih, i koja je sa 20 mi pričala tu svoju priču i kaže kako je 100 dana gledala u jednu tačku na plafonu potpuno blokiranih želja za životom i bilo kakvom aktivnošću. Znači, dete, prelepa devojka. I kaže, i onda kao domogla se ona, prošla je ta kriza teška, očistila se u bolnici i poželela je da živi, i onda je na analizi krvi otkrila da je HIV pozitivna, nosilac virusa SIDA. I tad se SIDA nije lečila, to je bio onaj prvi talas, i ona je rekla da zna da će umreti, da, i sad ja čitam iz njenih dnevnika, sam uzela odlomak, prenela u knjigu i čitam kako ta deca koja su nadmena bila u trenutku kad dolazim u to odeljenje, kako se smanjuju, a oči im se šire. I samo poneka suza u oku. Da, potrebno ih je zainteresovati, jednostavno privući pažnju da bi čuli šta je prošlo. Teško je to bilo. Mislim, ali dobro, to je ono, čovjek mora da da nešto. Ja sam tad sebi rekla, ajde, imaš dar za pisanje, nije ti dat samo za sebe, za poeziju, za one koji vole poeziju, nego uradi nešto za tu decu, potrovaše se. Da. Upravo tako. Evo, ovo je baš jedna bila inspirativna i lijepa tema koju smo otvorili, ali moramo još jednom napomenuti naše gledalce da se vi večeras družite sa njima u okviru festivala Autor na Korzou, pošto je večeras zatvaranje samog festivala. Još jednom ćete se dali predstaviti publici ili... Kratko, da, da. Znači, vidimo, još jednom će Nikšićani da imati priliku da vas slušaju i da uživaju prije svega. Hvala vam. Hvala vam puno na gostovanju i vremenu koje ste izdvojili za nas, a mi ćemo vas ostaviti da uživate sa našim Nikšićanima i oni, Boga mi, sa vama. Hvala lijepo, vidimo se. Hvala vam, još jednom, i naravno još jednom čestitka na nagradi. Kažem, nagrade učešća, nagrada na nagradu je dobro, zanimljivo. Dobra satisfakcija za dalje, svakako. Hvala vam.